Nesvakidašnja priča Milevke Beje iz Dolova datira još iz vremena kada je pre 20 godina zbog zdravstvenih problema odlučila da počne da se bavi kozarstvom. Danas ova porodična farma broji 40 koza, od čijeg mleka se proizvodi čisto zdravlje, a subotom se na Pančevačkoj pijaci ispred njihove tezge formira dugačak red. Verni kupci se često vraćaju sa rezultatima krvne slike kako bi pokazali tetkamici da su poboljšali svoje zdravlje zahvaljujući upravo njenim proizvodima. Pre 20 godina, da, u vreme inflacije, nije bilo lekova. Imala sam čir na želucu i igrom slučaja nisam ni znala. Kod mame sam bila, oni su imali kravu i meni je tako bilo teško i muka i loše. Ja kažem, molim te, daj mi malo da popijem mleka. I ona mi da šoljicu mleka, popijem. Meni je odmah spere, u momentu mi je bilo bolje. Kroz glavu mi je prošlo samo ako je kravlje mleko toliko dobro da će kozi biti još bolje. Koliko koze imate na farmi? Trenutno oko 40. Jedna, dve, ali 40, da. Kao i u svakom drugom poslu, i ovom treba pristupiti sa puno pažnje, posvećenosti i ljubavi, ističe naša sagovornica. U svakom poslu ima poteškoća. Ja volim posao i svaki posao radim maksimalno i dok mogu da ga radim, ja ga radim. Kad ne mogu, odustajem. Znači, ali jako izazovan, jako odgovoran. Znači, posao koji zahteva zaista 24 sata radnog vremena. Znači, sad će još malo kraj sezone, ali posle počinje jarenje. Pa znači, opet je oko njih, opet posla. Posla uvek ima, da. Na farmi porodice Belja proizvodi se pretežno mlad sir, ali tu su i kefir, surutka, sir u maslinovom ulju i brojni drugi specijaliteti i varijacije mlečnih proizvoda, u čiji prelep ukus smo mogli i sami da se uverimo. Volim da eksperimentišem. Ušla sam u tehnologiju pirotskog kačkavalja, halumi sir, ko zna šta još. Kefir, da, ide na tržištu, surutka, mleko, znači sve ide. Kozi proizvod je nešto što ide sve. Tu nema nešto što ne ide, ali zaista ide se maksimalno. Obično oko 5 litara mleka ide na kilogram sira. Kad je ova laktacija kasnije, onda ide manje, čak 4, 3,5. Obično ide na 5. Pa znači, moj prosek nedeljni, negde oko 60-70 kilograma sira. Sir vrhunskog kvaliteta i uvek svež se već dugi niz godina prodaje na Pančevačkoj pijaci, a kupci dolaze i iz većih gradova, uvek tražeći koji kilogram više. Milici na farmi pomaže suprug i deca kada im obaveze to dozvole. Uprkos tome nije lako jer veći deo posla Milica ipak vodi sama. Ja sam sama žena u proizvodnji, u svemu i u porodici sama žena, tako da je velika obaveza, veliki posao. Ima ljudi koji dolaze iz Beograda, ljudi koji su probali, koji znaju, oni dođu i na kućnu adresu i šaljem i tako da, ali samo jednom nedeljno idem u Pančevo. Jeli, to je za mene, nije gubljenje vremena, ali oduzimanje vremena koje je meni potrebno da odradim nešto. Ovo je porodična tradicija, to cijela porodica je uključena u... Lepo pitanje, moj svekar je bio čobanin. Nisam ni razmišljala da ću se bavim kozarstvom, nego igrom slučaja tako sam jednu kozu, ali ja sam se bavila organskom proizvodnjom, proizvodnjom rasada, pijaca i onda su ljudi potražnja. Jel imaš, krenuo, znači jedna, dve, tri, pet, deset, petnaest, dvadeset, znači sad sam na nekih 40. Možda bi bilo nešto lepo 50, ali pošto smo sami, suprugi i ostali, deca svak svojim putem. Zahvaljujući kozama i Milicinom radu i konstantnom izučavanju tehnologije proizvodnje sira, porodica Belja je othranila troje dece, tri sina. Ja sam radila 20 i nešto godina kao električar u Azotari u Petroremontu. Ostala sam bez posla. Igrom slučajeva je sve tako bilo da sam nešto drugo radila i tako da... I sad ih volim, i sad ne bi odustala, još ne nameravam, pošto smo sami, jako veliki problem nam je hrana. Sad na zadnjom ovom košenju su nam ukrali 200 bala. Znači, okosimo, ne možemo da donesemo, jer svi rade kad se skupe da donesu. Drugi dan već deteline nema.
Svojevrsnost ovog sira leži u tome što nemaju specifičan miris svojstven kozijim proizvodima, a tajna leži u ishrani životinja. Ja sam vremenom naučila da koza treba da jede mi koji nemamo pašu. Ne govorim za ljude koji su na paši, koji su na planini, stvarno imaju pašu, to treba da se pase. Ali u dolovu nema paše, znači ona mora da jede samo suhu hranu i strogo da se vodi računa šta jede. E to je prvo, a posle ostalo, koji se ostalo, higijena i to ide zajedno s tim. Upitali smo našu sagovornicu šta bi savjetovala mladim ljudima koji nameravaju da se vrate na selo. I evo šta nam je odgovorila. Šta biste poručili nekim mladim ljudima koji eventualno nameravaju da otpočnu život na selu i da počnu da se bave možda i kozarstvom? Je li ovo isplativo? Je li može od ovoga lepo da se živi na selu? Prvo, moraju da vole taj posao. Znači sve se nauči, iako ne znaju da rade, ali ako ne vole posao, ne vole životinju kao životinju, ne vole sve to što ide uz tu životinju, velika obaveza, veliki posao, neće uspeti. Jer znam mnoge ljude koji su pokušali mladi. Primamljivo je da može da se zaradi, da može lako da se radi, ali je velika obaveza i velika odgovornost. Ako to nemaju u sebi, neće uspeti. Ako to imaju, može svako da proba. I ne ono halapljivo i brzo, nego određen broj koza, pa dok nađu tržište, pa onda polako se širi i tako ide, da ne bi propali od jadne. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.